Ono da padneš ovdje, pogledaj ti koliko ovo je svoj čovječ. Ma tu padneš, mrtav si, vrta nije. Naš kol, ti je podrumljen. Ovo je ono, ne. Šta se ovdje držim? Verovatno ste već gledali epizodu Balkanskih misterija kada smo tražili Bijelu damu u napuštenom zamku. To je jedna meni od omiljenih epizoda Balkanskih misterija. I ono što nisam očekivao jeste da ću se ja zaljubiti u taj dvorac. Jer on je trebao da bude strašan i jeste donekle strašan, ali ja opet sam ga baš zavoleo i ono, bilo je tih priča da čak god se ja želim da napravim kuću kao što je taj dvorac. I nisam mogao da se strpim i odlučili smo još jedan da istražimo dvorac, jer ostalo nam je da odemo do kule skroz gore i ostalo nam da istražimo podrum. Ali pre nego što to uradimo, ja sam želao da pogledamo neke slike kako je dvorac izgledao pre, malo da prokomentarišemo i imam jedno iznenađenje za sve vas i za Gocu i Vesića. Ovako je izgledao prvo jedna od prvih slika. Našli smo Facebook stranicu o dvorcu. Već se vidi da je krov problematičan, a slika nije od skoro. Crno-bela je još uvek. A ovo mi ne dele da je taj dvorac uopšte. Pa piše naziv, nemoguće da nije. A koji je deo dvorca je to? Poređenje, gde ima taj deo? Gde je to? Možda iza, s druge strane. E da, s druge strane. Jeste, s druge strane. Ali nije, kad pogledaš dimnjake, nema tih dimnjaka, ne znam. Nema, da i meni izgleda čudo. Žuta fasada, to nisam očekio. Kako su bili šijeti krovovi, to me iznenađuje. Da, jesu. Evo ljudi, evo ljudi. Kada je ovo tipa moglo biti slikano? 90. godine? Pa tako, da. Tako mi djelaj, ovo je kao neki, ovo je film. Ja sam čitala da su 90. izbjeglice iz Bosne koje su došli u Vojvodinu bile tu. To su ti stubovi, da. Iđeš gore, bila lijepa terasa sve. A iš tako lijepa bila bašla. Da, baš se vidio to neko održavao. Evo mi je jedna najljepša slika. I meni isto. Ali to nekako ima dušu, da ti dvorci imaju te puzavice nekako. Da. I tako da je napušten takav dvorac da se srušio. Znaš, gledaj kako je lijepa. Lijep je. Ali lijep bio. Wow. Posto žao mi je sad. Diš gledaj ovaj hodnik kako je bilo lijepo. Od biljak, wow. I evo je potencijalna bijela dama, ko zna. U toj se vidi kod se slikano. Vidi kod se slikano. To je to što tiče slika. To je kako nema još tako se suželeo gledajući slike. Imam još sa tebe, to je iznenađenje. Snimanje film u dvorcu. O dvorcu? O dvorcu. U dvorcu. U dvorcu. 85. Slavko Štimac, nema se za to, ne boš poznat, jel? Da, Slavko. Bata Živinović, da. Na RTS-u. Bata Stojković. Kako si došao do toga? Poslao mi je neko na Instagram, Dorotea. Molnar. Hvala Dorotea. Ali snimaka loš, vrat. Basta Stojković. Da, Basta Stojković. Wow, vrat. Wow. Sam gledaj kako ste lijepo. Da jes, to su ti prozori. Veliki. Realno, da. Radijatori. E, ovo me zanima. Oh my god, to je ono gore se. Wow. A vidi se ovdje da je već prokišnjava. Da, to su te stepenice što se urušila. Da, to je već propadao. Nisam te pustio, pobego si. A jeho je bio jak. Nisam zamišljao da je ovakav uopšte. Nija isto. Ne mogu ni sad da stvorim sliku da je to to mjesto. Znaš ovo? Evo ga vidi koc. Evo ga vidi koc. Au, brate. A ovo je baš vrh sam, a? Da, brate. Pogledaj ti koliko tu mjesta ima gore čim je stala kamera. Dobro. A sad ispred toliko zarasa mi nismo, ne možemo snimiti ovaj kada sve doći. Ne može da i doći, ne može. I ovi krajevi su mi najjači. Da. Tako se zamrzne kada. A, da. I sljedeće što slijedi jeste istraživanje podruma i ostatka zamka. Iako smo običali da ćemo raditi 24 sata u zamku, neće uspjeti da se organizujemo. Evo sad imamo priliku, tu nam je Luka i Vesić. A, imamo žrtvu na Luku. Pa da. Jej! Pogledaj travu. Zaleđena trava. Danas je jedan najhladniji dan u godini. Vrata, pogledaj, lije. A, si rekla gdje idemo? Da, idemo na dvorac Bijele dame. Ja dok sam gledao tu epizodu Balkanskih misterija, zamišljao sam, a bi ja volio da idem tamo, evo idem sad tamo. Podsjećaj me to na onaj film Final Destination. Znam, ja znam. Kako ih tako stalno pratim, nesreće. Pa, to je film. To je film, da. A šta je onaj film, brate? E, ovo je film, realno. Ti već veruješ u te Bijele dame kao da postoje? Pa ne. Ne znam. Na sve to idu kreditus i hladca nama. Tako da smo bezbedni 1000000%. Pošto imamo Bijelu damu i crni gospodin. Tako da, konačno će se nađu posle 100 godina. Kako treba izgleda bedet u stvari. Ooooooo.
Ja bih da su ovo farme, da. Stanem, da. Skaš? Razbi staklo. Lije, do čega će pusti staklo? Uz mene. Ma kakve, ne. Lije, kjer je Lijeo? Gdje? Lijeo. Lijeo još Lijeo. Aj, zađe go boj. Vidj koja koncentracija. Ja? Ne znam kako ćemo zobit sad ovaj kamion. Jeli? Ona stoji na putu. Au, da. Opa, opa. Jer, pored. Ne, da ga. Da ono konj. Magarac. To je magarac? Da, više njih. Ali sve nekako creepy i depresivno, brate. Ne znam, nešto ima ovih neki grančica, brate, ne mogu zaobići. Idemo nazad do Magarac. Kamion ide ovamo. Iza je neki auto. Ovo je bilo gusto. Jest. Malo pokazati kako je duži. Stigli. Omiljena stvar kod ovog auta mi je taj zvuk. Bili smo i noć i dan i sve. S ovom u akciji, to onako, uf. Uvijek je nešto, brat, zadešava. Sad sam poneli eksperta za život Vesića i eksperta za njimove luku. Ali duboko. Jeste. Deseranko skoče unutra. Koliko? Deseranko skoče unutra. Deseranko skoče unutra. Znači ova kamera ne može se opiši koliko ovdje. Ne može. A, brate, k'o da se produbio majke? A. Kako duboko. Pre 120 godina je napravio. Znači neko otišao tamo dole i kopao sam. Jeste. Pat sam jako više creepy, ne znam. Ima neki trip, da. Šta nisi motor? Mislila sam kod sam ova neka crvena jakna. Gde? Saživo. Nema. Pa nema, ovo sad nije creepy epizoda. Ma nije creepy. Au, vrane, bok te. Baš kao u horror filmu, ono Braća Grimm ili ono. Sve li film Braća Grimm? Jesam stari. Viš da je ovo bilo staklo? Ja sam posmišljala da je bilo ovo otvoreno. Pa vidiš da su bili ovaj... Ramovi, da. Ramovi, da. Evo ga, tu je podrom, ićemo i u podrom ljudi. Pazi, već da ne padeš ovdje, strmo. I brate, je li ovo drvo bilo god su tu? Jeste. Bilo je? Da, to su te ove stvari tamo. Bilo je struje, a? Bilo je, jeste, tamo su usteri nekako. Uvidi stvarno, već će odmah sve to skontao, mi smo to bili dva put, nismo ništa skontao. Da, ovo je takav dnevna soba, verovatno. Gle, čoveče, odžak što je ostao. Da, sušio. Ali je kriv. Vidiš goto? Vidim, da. Snimi dve grede. To propao taj krov. Miriš kao neki ručak gde je spreman. A već će nije moj brat. Zašto nisu? I ovo je bio posljednji put kad smo ga Vesića. Pajla se da ima limit na visinu. Ko što pišti da... Ne znam, brate, koji je razlog da ne može drugo da poleti, đubre jedno. Goc ide kod boys. Ja odustajem. Uuu, sada se naježao. Ma skroz je okej, brate, pa nije ovo za svakog. Aj, čao ljudi. Srećno. Vratit ćemo se mi. Ne. Možda i neće. Pali se sa strane, imaš. Zavisi i vratim se u njegu boje. Škaš, Luka? Možete mi menjati boje. I sad rotiraš da dobiješ druge boje. Oooo.
Samo može disco, disco party. Ovo je mi za dobra ideja dati Luki štap sa bojama. Šta će nam boje? Kad izleti neki duhov, krenem da vrti boje RGB duhovi. Gaming duh. To je cool ovo kad upališ crveno. Evo, nad crveno je. Negdje si ništa crveno. Ajme, da istražimo bar podrum. Ništa strašno. Bili ste ovdje dva puta i niste bili u podrum. Pa nismo smeli, brate, uplašili smo se, znaš kako. Desnu stranu isto nismo. Ni ovo niste. Nismo uopšte, da. Pa slabo šta smo radili, Vesću, verujem. Šta ti misliš, Vesću, da je ovaj deo bio? Živjeli? Neki pomoćni prostorije. Pomoćni prostorije. Pa li radimo? Prostorije. Da, da. Ono, skraćnice. Nije to šifonjera, nije to krevet. Neko je WC, bio WC. Slupanih pločica. Mada ovo se raspalo skroz. Pisoar? Znaš šta je pisoar? Znam, ali to nisam vidio u kućama. To obično nekim javnim mestima. Znam, da. Ovi se, ali nije neka. Boiler? Znaš Luka? Znaš moj prst. Znaš još prst? Hvala mi je. Pa dobro, neće ništa hvala. Nisu sve neki veliki minusi. Internet. Škaš? Znaš grejanje cijeli, a? Viš da je bilo centralno? Moguće da je bilo našto. Vidjet ćemo u podrumu što ikak. Da. Viš da je velik podrum, a? Tu ispod cijeli kut je obično velik podrum. Tu ispod ona bila bašta i sve. Kako je to nekad prije bilo lijepo, čoveče. Da, bilo je neko centralno grejanje, evo su cevi za radijator. Aha, jesu. Tu smo čuli jesen kroz ovaj prozor. Sad se ne ježio samo kad se setim, čoveče. Neko ostio dinar ovdje. Ozbiljno? A šta je neko povadio te ikone iz zida? A ne znam, vete. Ja mislim neko drugi šeta. Jas. Tu je jeca bacila onu kartu. Dobre, nema više. Tu je palo. Je li vrijeme za podrum ili se meni čini? Vrijeme za podrum. Vrijeme, ajmo. Sida gore. Gore ima dalje sida na sprat, a kasnije su drvene stepenice. Ovamo isti. Da, do tog kao vidikovca šta je već bio. A su trule? Nisam gledao, veriš. Ajmo podrum. Au, bret. A ko ide prvi? A ja ću vidjeti šta. Kako to pomali podrum? Ja udario od plafon, brate, ovo blizu. A stepnice što su male, to ništa. I stepnice. Au, brate. Maš koliki je podrum, Jori. Ogroman, brate. Šta svoje držaju? Aha. Sveti, koliki je podrum, brate. Pa da, pa ispod cijelo kosko. Koliko iz nek higljica. Ja sam u šoku, brate. Šta je, je li tu neka vinarija bila, brate? Kako su mi creepy ove prostorije, brate. Zbog tih nekih metala visi. I ostataka tih cevi. Ima vode. Ima vode? Aha. Nemo me znaš, kako je to moguće? Kako je to moguće, brate, ima vode? To nije vezana voda, bukvalno ide kroz ovaj paučinu. Bunar. Wow. Evo zovem to, ne da poplavimo. Podrum bez veze. Sreći tu već koliko tu bila cijevi i svega. Da. Sad kad nađem da ima i struje. Aha. Ovo je kako su išle žica neka, tipa, nije bio ono kabel jedan, nego su posebno išle gore žice po ovim. Po celanima. Oh, brate. Tipa to kako bi uvati udrlo da te struga. Odmah, da. Brate. Ova tu lijeva prostorija posjeća kao da su tu držali burad s vinom ili tako nešto. Šta je tu bilo? Jeste, delo kao neke kade, brate, ne znaš šta je. I tu isto išle struje vesi, vidiš? U plafonu. Ovo su oni mali spoljni prozori. Koristili su Lenor. Nice. U joj, nisam to, što je to bog? Šta mi je čaj? Koliko bubom je tu? Če,
čemu ta ruka? Buba ima puno, stvarno, ne znam. Možda slučaj popla. Oh. Uj, plaši me, vrate, bili. Zuka. Šta sam ja uradio? Jesi to čuli? To je bilo do ovoga, ja mislim. A, dobro. Ja sam čuo onako veliki bas od jednom, vrate. Ja da mi to... Wow, bravo kako. Ovako, gledaš gore. Au, brate. Kako ima do gore, čovječe. Ne znam, ove stepenice, da li su bezbedne, ha? Pa ja se penjam da se prate, delo mi baš bezbedno. Ajmo. Ne, se čini jako krivo. Ja bi idem nazad. Da. U auto? Mhm. Ajde, već se oprati moj luku, pa onda idem ja i ti sami. Ja sam? Pa da, dosta ti je luka, no? Ne, sve okej, okay, pa i goca nema smije, bre. Ne, skrenuo sam pogrešno skretanje luka. Pogrešno s wrong turn. Bog te vešću, samo me nemoj ti još ostaviti. Da, ne. Koliko da neko spremio da nosi kucu? Aha. Idem ostalo, a? Treba. Pa meni ne treba, ja sam pune su mi ruke. A, goca svira na strole. Što svira, Luka? Što svira? Niko nije u auto. Baš dobro, niko nije u auto. Luka je došao da se priključi. Nemoj spomenut. Ja je već se vraćam. A, šta je bilo? Pa hoće Luka da bude isto. Čekaj, više ostaje samo drone. Svi da se ostaje, nema vezi, idemo sami. Meni iskreno jako zanima taj gornji deo. Pa i mene zanima strunulo. To, mada ne očekujem nešto previše, jer ono... Baš se vidi da je u jako lošem stanju. Ono. Da, to jeste. Tako da je pronašao i neke pare, ono, ostaje, pošto je Japanci, kao ono. Kim narod. Strašnije kad nas ide samo dvoje. Hoćemo gore? Da. Aha, vamo. A propustio se, brate. A toko mi čuda neki raspored, onako. Da. Nismo ošte bili gore. Smo te ovo prašina na stakljenicu. Na bukvalno drva su izrasla tu gore. Da. Ja sad ovde gore nismo ni pokušavali. Aj ti pravi, ti si lakši. Proveraš da li izdrživo? Ja neću provrat. A, gore je rezervoar za vodu. Nemoj zezati. Ima smisla, brate. Au, brate. Koji trip, a? Ajmo ga, vidi se gornji deo zamka. Da, ovo je rezervoar za vodu. Au, gledaj vođak, brate. A da tu nemoš šta se popneš. Nemoš da. Ono da padneš ovdje, pogledaj ti koliko ovdje se ovdje. Ma tu padneš mrtav si, vrta, nije ovdje. Idi pored zidova i isti. A šta se ovo neka govna, šta je ovo crno? Da, od sove. Sova ovako sere, bog ti. A, pa znaš što ja ne miše, pa mi nekako te dlake, vidiš. Znači, ovdje tu stepenici, ali fali prvih dosta. Da, fali 5 stepeni, tamo ne možeš skopneš kod. Evo ga, taj za vodu. Wow, vrati. Mislim, tu ima još jedan sprat iznad. Gde? Iznad ovoga zvode. Još jedan ima, kako odeš do tamo? Ne znam, verovatno iza ovoga. Možda to? Moguće izaći gore na kupolu. Vidi se jasno. Da, vidim na stepenice. Nastavljaš se. Sveći put poreseo merde. Brate, ovo delo je da je baš čvrsto. Pa da, ali ono... Lupa, ja se penjam se u katedrali u Novom Sadu, mnogo je gore delo od ovoga. Stvarno. Ma, delo je baš čvrsto. Sam ko je povodio ove daske, možda se ljudi ne penju, zato se izvodio. Pa moguće je to, ne može se. Skroz gori do stepenice. Ali pitanje je da li možda izađeš gore tamo. Ne znam kako je sada. Ne znam. Baš što ih pratio. To meni da je pošto onako očuvana delice, nisi zaradio. Da, ja. Onda je pod ništa, ono tipa za... Svuda u svijetu ima ovako napuštenih, a? Šta je saznao, kao došlo je do ne znam čega, i da je napoj. Do bunar? A? To je to, brate. Čuće mrkli mrak napoj sada. Ja ne znam kako ste vi tako, svi ste se smrzli, ja jedni nisam. Čuje se nešto iza, brate. A si ste ko nešto čuli. Neke grane, nešto. Ha se naježio, brate.
Gotovi ste? Gotovi smo. Kako bilo? Odlično. Nije mi toliko strašno koliko lijepo, stvarno, čemu iskreno, bre. Baš mi je drago što ste istražili. Ne. Sad onako u glavi imam ceo kao 3D snimak u moje glavi, imam, razumeš? Jo, meni gore ruke, brate, ja, vruće mi je. Znaš koliko mi je vruće, brate, neče, ne znam da opišem, brate. 15. Opa, ti cvirim. Bijel dama, brate, me su prokleva da nas kamioni frontuju, poputuju. Opa. Tamo siđeš što nema skupa auto, mogu da skrenemo žbunje, boli me dupe. Boli me briga. Ne bi čak rekao da je ovo bio drugi deo Bijele dame, više kao ono 1.5, 1.3. Želio bih snimiti u 24 sata, da li u ovom dvorcu ili u nekom drugom, vidjet ćemo ako nađemo neki bolji. Tako da možete sigurno očekujte još toga. Iskreno ovo bi sljedeći godin da uspemo Balkanske misterije u bioskopu da gledamo. Zašto to je onako totalno drugačiji način da doživiš film? Znam da većina ljudi gleda to na telefonu, kao ono kad si sa grupom ljudi, sa dobrim ozvučenjem, sa dobrim ekranom i sa svime, mnogo drugačije se to doživi. I volio bi ja da snimam u većem kvalitetu i da se iscima više čim ja kao bioskop. Tako da to možete očekovati sljedeće godine, a bit će ovako običnih balkanskih misterija na YouTube-u samo. 2022. će biti jako uzbudljiva.